Ženski futbolski klub Jedinstvo iskoristio je Božićnu školu sportova da započne pripreme za nastavak prvenstva razvojne lige Jug. Kako su otvoreni tereni u Pirotu do sada bili zaleđeni, a sada su pod vodom, za treninge koriste balon halu u dvorištu Mlekarske škole. Počeli smo u okviru Božićne škole ujedno i pripreme za proletni deo prvenstva i za regionalnu ligu. Mini maksi liga koja nas očekuje pre početka prvenstva, negde početkom marta. Ujedno se spremamo, posle toga izlazimo na pič da se još bolje spremimo. Igramo mini maksi ligu na lokalnom nivou gde su se devojčice odlično pokazale. Zadovoljan sam i pripremama i odzivom. Imamo i novih devojčica koje dolaze. Klub je zahvaljujući Božićnoj školi sportova dobio i nove članice. Osvajanje trećeg mesta u prvom delu sezone predstavlja veliki uspeh. Da, visok plasman, pored dobrih ekipa tu je Napredak, tu je Jagodina, tu je Mašinac, Radnički Niš koji ima Lavice, Dubočica, strašna konkurencija, dobro smo izgurali, moglo je malo bolje, zadovoljan sam sve u svemu, ekipom sam zadovoljan, odlična ekipa, rade devojčice poslušne. Ambicije ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo i u nastavku prvenstva biće da se sačuva visok plasman u ligi i da klub organizaciono ojača.